smo u bilateralnu posetu u Srbiji i došlo je u Pirot da vidi primjer dobre prakse. Pored toga tu su predstavnici nemačke ambasade i visoki predstavnici nemačke institucije kao što je KfW, Banka, GIZ i svi ostali institucije sa kojima mi srađujemo. Mi imamo zaista dobru i plodotvornu saradnju. Ja sam rekao da smo krenuli u program obnove toplane i grejanja, a napravili smo potpuno nov, kompletno nov sistem. To sigurno bez podrške KfW banke ne bi uradili. Posle toga je usledio još jedan zaista dobar program u oblasti poboljšanja vodosnabdevanja. Očekuje nas i čuli smo i dobre vesti, još jedan program za izgradnju postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda, a pored toga vrlo dobro sarađujemo sa GIZ-om, Kelpom, na raznim drugim projektima o čemu smo danas diskutovali. Ja mislim da je Nemačka najvažnija zemlja u Evropi i Evropskoj uniji, da je naša saradnja sa njihovim institucijama više nego potrebna Pirotu i Srbiji i da mi možemo u svakom slučaju da budemo zadovoljni i dosadašnjom saradnjom i da očekujemo dobru saradnju.